Eto, ljude ki mi smo izašli iz naše Kućice. kućice, Tu zaključali smo sad tu. momentalno pred recepcijom. Da, čekamo I vozača. čekamo taksije da Vozača vozača da da nas odvede. odveze do stanice, tamo ćemo čekat bus. Eto, bilo nam je lijepo, lijepo smo uživali puna 3 dana. Da. Tako da, eto, šta možemo reći drugo. Bilo nam je lijepo i uživali smo i eto, malo mi je žao što odlazimo, baš smo se navikli, ono, Da. 3 dana i već se navikneš, ono, negdje treba i po par dana, ali eto. Ali mi se vidimo u idućim Da, videima, vidimo se. da, i bit će vlog od Plitvica do Zagreba, pozdrav. Pozdrav. Eto nas ljudeki, Mi došli čekamo na bus, bus. sad je prošao, otišao u drugom smjeru, vraća se oko 5:15 i kaj da vam kažem, bilo nam je lijepo. Vidjet ćete videe koje smo uspjeli snimiti za Da. vas. Zabavljali smo se punih 3 dana. Eto, malo mi je žao, baš smo lijepo uživali i u našoj mobilnoj kućici. Vidjet ćete room tour kućice koja je Gordana savršeno odradila za prvi put, ono, wow. I eto, a mi se vidimo ljudi dragi u busu i napravit ćemo zahvalnice kampu u Zagrebu i svim s kojima smo se Da. družili, ali nismo baš s nikim. Više smo bili sami, nekako bili s kim u društvu, ali eto, ništa, pozdrav, vidimo Pozdrav. se. Evo nas ljudi u Evo busu. nas u busu. Došao bus po nas. Idemo prema Da. Zagrebu i javimo se kad stignemo. Da. Vani je užasno full hladno. Da, baš. Autobus je pun, pun, gato se bavljice puno, neki čak i stoje. A to je Flexbus. Ali sve pitanje. Mi smo se uspjeli ukrcati u sjedala i mi ćemo uživati zajedno. Vidimo se, hvala. Eto ljudi, mi smo stigli u Zagreb. U Zagreb, ja sad idem ja doma. Da, bio sam doma ostaviti stvari. Autobus je bio kod Krca do Karlovca. Pun ljudi. I to je Koji to. su neki stajali sigurno sa pijelicama i tako. Jako velika gužva je bila. I to je to, evo, mi smo zaključili jedan lijepi vikend. Bilo nam je super. Da. Kaj. Malo želimo našem Da. putolovima, malo pritježit ćemo se videima. Ljudi, vidimo se, vidit Vidimo ćemo. se u idućem videu. Ćao.